Ćao, da li ste spremni da mi napravite prvo jelo? Hajde da vam pokažem šta želim. Eto, ježa. Naravno, Bato. Već imam spremne kore. Juj, sad će sve pasti. Ne mogu da dozvolim to. Dodat ću šlag. Eto, tako je bolje. Sad je ovo prava torta. Gotovo. Okej, sad ću ja da sredim to. Sastavljam tortu, dakle kora, krem i tako dalje. Eto! A sad ću da odsečem sve što više. Gotovo! Ostalo je sve premazati kremom. Spremna sam! Wow, kako lijepa boja, super! A sad ću dodati slatku facu. Super! I s kremom ću nacrtati iglice. Da, tako je. A sad mi treba roze žvaka huba-buba. Ukrasit ću tortu i gledajte, zar to nije preslatko? A ja imam drugu ideju. Dakle, uzimam žitarice i tečni marshmallow. Oblikovat ću glavu i pričvrstiti je za tortu. Da, a sada uzimam crveni krem. I napravit ću šarene botlje. O, kako to lepo izgleda. Nevjerovatno. Jao, bako, zar spavate? Hej, probudite se, treba kuvati. A šta da kuvam? Tako sam umorna. Hitno mi treba kafa. Da, to je već druga priča. Sad imam puno energije. Dakle, sad ću brzo spremiti kore. Odlično. Eto. A sada nanosim krem i uvijam koru. Gore ću staviti još malo kreme i još jedan sloj kore. Napravit ću bodlje, a zatim slatko lice od fondana. Super! Nejte, probaj! U šoku sam! Napravili ste 3 torte u obliku ježa. Probat ću prvo ovu šarenu. Jedva čekam. Miloša! A šta je ovdje? Roza jež. Okej, probat ću ga. Da, to je baš ukusno. Šta je ovdje? Liči na čokoladu. Sad ću probati. Da, to je ekstra. Ali ko je pobedio? Baka, čestitam. Baš mi je drago. Šefe, šta je to? Uhvatila sam vas. A sad mi se jede žele. Kuvajte. To je lako. Treba mi sveže voće. Uzimam višnje, prelivam ih vodom. Zatim dodajem želatin. Miješam sve i sipam u kalup. Odlično. A sada to stavljam u frižider i čekam. Tako je. Ovog puta sigurno neću prepustiti pobedu baki. Dakle, sipam želatin u činije. Zatim uzimam sirup od mente. Odlično, promješat ću sve. I sipati u kalup. Sve mora da bude savršeno. Šaljem u frižider. Dakle, jedan moj žele je već spreman. Hajde da ga isečemo. Tako je. Prebacujem komadiće u kalup. Sipam kuglice. Prelivam s mesom. I preostaje samo da stavim sve u frižider da se ohladi. Baka je opet zaspala. Moram da je pomerim. Tako je teška. Smislila sam. Stavit ću je na skejt. Eto tako. Hajde, bako. Tako je. A sada odlazite. Ćao, čao. Otvaram frižider. Stavljam ovdje moj žele. A bakin žele je već spreman. Izvolite. Šta? Gdje je otišla baka? Ne. Ups. Kasno je. A šta ja da napravim? Kakva je to buka? Nije mi jasno. Moj žele još nije gotov.
da radim? Ukrašću žele od šefa. Ona ga je onako ima puno, neće ni primetiti. Aha, odlično. O ne, primetile. Upse, samo da ne posumnje na mene. O, bako, ovo je tvoje. O ne, gde vučeš baku? Ne, nemoj. Joj, izvini, bako. Okej, dakle stavit ću žele u činiju, ukrasit ću igračkama i gotovo. O, što? Baka je sredila šefa? To je baš smiješno. Šefe, pratim vas. Dakle, vadim žele, stavljam ga na lepu tacnu, zatim ukrašavam kremom i višnjama. Lepota. Jao, stvarno lepo. Nema veze, i moj žele je spreman. Wow, ispalo je prelepo. Treba odseći pače. Gotovo. Nate, prijatno. Ja volim žele. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda cool. I ukus je dobar. A koji sad izaberem? Probat ću plavi. Kako je ovo odvratno! Šefe, to je užasno! Nije uopšte ukusno! Loše ste uradili posao! Okej, sad ću probati žele od višnje. To je ekstra! Ali ipak, pobedila je Rose! Čestitam! Da, tako sam srećna! A sad mi se jedu pržena jaja. Hajde, kuvajte! Naravno, uzimam korpice od testa. Sipam u njih nutelu. Tako je. A sada otvaram konzervu bresaka. Stavljam polovinu unutra. Dodajem čokoladne mrvice i gotovo. Gledajte, to su slatka jaja na oko. Izgledaju ekstra. Kakav je to miris? Želim da probam. Ne bre, to nije za tebe, Rose. Ja sam za Natea pripremila ukusne lepinje. Dakle, izvadit ću sredinu. Zatim staviti unutra šunku, jaja i sir. Zatvaram sve folijom i šaljem u revnu. Potrebno je samo 5 minuta. A sad ću raspakovati naše lepinice. Da proverimo šta je ispalo. Da, to je divno. Ovo će biti veoma ukusno. Šefe, baš se lepo trudite. Ja ću napraviti klasične jaje na oko. Uzimam jaje. A gledajte, imam specijalni aparat za razbijanje jaja. Odlično. Sada odvajam belance od žumanca. Poređat ću žumanca, preliti sve belance to. I vreme je da ukrasim sve. Kako slatko. Gotovo. Ne ide. Prijatno. Tako sam gladan. Probat ću prvo ove lepinice. Unutra je šunka. Cool. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Ovo su jaje na oko. Izgledaju slatko. Sad ću probati. Da, to je sjajno. Sviđa mi se. Šta je ovdje? Ovo jelo izgleda neobično. Da probam. Pa to je slatko jaje na oko. Ovako nešto nikad nisam jeo. Rose, ti si pobedila. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve.
Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? O, evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. A treba nešto smisliti? O, buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti... Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto? O, šta je ovdje? A buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moje. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestro, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću.
sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? Hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Prelit ću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super. Obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Ko je to tako besan i opasan? Jau, kakav jak vulkan. Ups. Drugari, želim da mi napravite vulkan, jel može? Dakle, moram razmisliti. Okej. Ja imam celu kantu slatkiša. Sad ću napraviti cool i jasti vulkan. Dakle, skupit ću čokoladne kuglice u jednu ogromnu gomilu. To mogu početi. Pažljivo skupljam sve zajedno. Eto, to je baš ono što mi treba. A sad će mi trebati slatka lava. Evo je. To je sirup od jagoda. Sipat ću ga preko. Joj, kako lepo curi. A sad ću uzeti lep gazirani sok i sipati ga direktno u sredinu mog vulkana. To je ludilo, nevjerovatno. Ja sam majstor. Jao, nema čime da dišem ovdje. Pa dobro, sad je red.
Joj, kako je teško raditi sa testom. Šta je to bilo? Ups. Izvini, dragi. Dobro, vreme je da napravim vulkan. To će biti veoma zanimljivo, gledajte pažljivo. To je to, sada stavljam vulkan u revnu. Gledajte, digao se. Joj, kakav miris. Lepota. A sada nastavljam. Sipam sve u šerpu i dobro miješam. Probat ću. O, božanstveno. Dakle, sipat ću punjenje u vulkan. Zar to nije super? Ja sam zadovoljna. Wow, to je zaista predobro. O ne, sve mi gori. Moram ugasiti to što brže. Ja izgleda da sam preterao. Nešto nije u redu. Joj, šta da radim? O, tačno! Treba udariti! Idemo! Ups! Dobro, neću odustati, imam još jednu ideju. Sad ću sve uraditi. Sad čekajte malo. O, motorna testera će sigurno uspeti, da! Ajoj, kakav užas! Treba vam zaštita za oči. O, hvala, tako je bolje. Čini se da je gotovo. A sad ću malo ukrasiti moj vulkan, tako je. Idemo! Super! A sada sa donje strane. I malo ovdje. Tako je. A sad ću dodati kečap. Sipam ga unutra. O, da. Gledajte, moj vulkan eksplodira, cool. Pogledajte kako je sjajan. O, da. Jej, ljudi, pogledajte. Kako vam se sviđa moj vulkan, a, jeli? Smiri se već, mi smo završili. Kakav lepotan! Hoću da ga što pre probam. Jedva čekam. O, da! Obožavam Maltesers! To je super! A sad ću probati punjenje. Dobro je što ima slamka ovdje. Ekstra! O, a to je nešto opasno. Joj, ovaj vulkan je neverovatno sočan. Jedva čekam da probam. Jo, sir se topi ustima. Oduševljena sam. Hvala, to je bilo ukusno. I posljednji vulkan. Izgleda onako, nadam se da je ukus bolji. Jo, fuj, to je odvratno. Neću to da jedem. Dakle, rešeno. Ovo je pobednik. To ja sam najbolja. Šta radite, bako? Dakle, a sad mi se jedu lepe špagete. Jel može? O, da, čekajte ili ne. Napravit ću to. Dozvolite mi. Prvo treba razvaljati testo. Eto. Sad ću izeći sredinu. Pažljivo. Da, tako je. A ovo mi više ne treba. Gledajte šta imam. To je specijalni nož za picu. Pažljivo ću iseći testo na kvadratiće. Da. A sad mi treba sir. Narendat ću ga u činiju. Da, super. A još će mi trebati kremasti sir. Uzet ću ga i promešati sa sirom. Zatim dodajem ukusne začine. A zatim sve dobro mutim. O, da. Ispalo je takvo lepo punjenje. Sada malo magije. Dodajem krem na testo. A zatim uvijam sve to. O, da, gledajte kakve slatke bombonice. Izgledaju cool.
Ubacit ću ih u ključalu vodu. I ostalo je sad čekati da se skuvaju. To je to. Dodajem najbolji kečap. A zatim sirni sos. To je to, uspela sam. Kako vam se sviđa? Pa, onako. Bravo, bravo. Na mene red. Sad ću vam pokazati kako treba spremati pastu. Dakle, sipala sam testen i nuple. Odlično. Nije loše. Šta planira da uradi, ne razumem. Sad ćete sve vidjeti. Uzimam paradajz pastu i dodajem preko makarona. Odlično. Pažljivo ću sve razmazati. Super. Da, uspjela sam. I naravno nigde bez sira. Sir vole svi. A narendat ću ga odozgo. A sada... bacam to. Jao! Pazi! Dobar pogodak, svaka mi čast. Hej, šta ti je? Ništa, u redu sam. Eto, sve je gotovo. Miris je najbolji. O, neverovatno. A šta je kod mene? Imam ideju. Treba malo da isprži meso. O, da, tako je. Šta sam uradio? O, ne! Treba brže ugasiti baku. Zak, jesi nešto hteo? Ne, ništa, bako. Dobro je. Stavljam komadić, dodajem oči i to je to. Prijatno. Wow, kako je sve cool! Hoću da probam prvo ovo jelo. Ukus je baš neobičan. Sviđa mi se. Nikad nisam jela tako nešto. Sviđa mi se. Okej, prvo jelo sam pojela, idemo dalje. Ovo jelo izgleda zanimljivo. Hoću da ga što pre probam. Ješću rukama, baš me briga. Jao, i to je jako ukusno. Svaka vam čast. Svidalo mi se. Ostalo je poslednje jelo. Čekajte, šta je to tako odvratno? Fuj. Šta da izaberem? Rešeno, ovo je pobednik. Jeste čuli, ja sam najbolja. Prvo mi napravite hranu koja liči na Rubikovu kocku. Jel može? Važi, bit će urađeno. Za to će mi trebati mnogo različitog voća. Tako je sočno ovo zmajevo voće. I seći ću sve na kolutove. Kakav voćni tanjir sam napravila. Sada sve to treba prebaciti u posudu i preliti medom. Bolje ne štedeti meda. Treba ga dosta da bi se posuda napunila do vrha. Šefe, šta kažete? Ništa, zato što ja imam bolje rešenje. Gledajte šta mi se krije u ovom koperu. Ovo su smese za pripremu želeja. Rastvorit ću ih u toploj vodi. Da, ispale su tako lepe boje. A sad će mi trebati pipeta da uzmem malo i sipam svu tečnost u gotove kalupe u obliku kocki. Eto, žele se stegao. Dobila sam divne žele kocke. Ovo baš liči na Rubikovu kocku. Bako, sklonite se od mog jela. Baš si bezobrazna. Dakle, i moj desert je već spreman. Ostalo je samo da ga izvadim iz posude. Divno. Natane, a zašto ti ne kuvaš? Jao, nestalo mi je gumenih medvedića. Gde da nađem još? Tačno! Mogu sam da ih napravim. Samo mi treba smesa za pripremu gumenih bombona. Kako lepa boja, gledajte. Sipat ću ovu tečnost u kalupe. Da, napunit ću jedan po jedan. To je to. Kad se sve stegne, mogu izvaditi. Da. Ali da bi se napravila kocka, treba mi mnogo medvedića.
Wow, ispala je odlična kocka. Ne mogu ni sam da verujem. Završili smo. Neverovatno. Kakva lepota. Šta je ovdje? Žele kocka. Kako se smešno stiska. Kakav je ukus. Nije loše. Idemo dalje. I ova kocka je zanimljiva. Unutra je voće. Neverovatno. Kakav je ukus. Ekstra. Svidalo mi se. Ovo je kocka od žele medvedića. Divno. Hoću da probam. Jao, to je prelepo. Super. Baš sam zadovoljan. Ovo jelo je pobedilo. Da, znao sam. Ja sam pravi kuvar. A sada hoću sladoled. To će biti lako. Dakle, treba će mi pavlaka. To je pavlaka, zar ne? Da. Sipat ću cijelo pakovanje u blender. A zatim ide šećer i vanila. Upravo će ona dati sladoledu prijatan miris i ukus. Sve ću dobro umutiti u blenderu i sipati sve u kalup. I sama bih to rado pojela. Kako vam se čini, šefe? Ne, previše obično. Dobro jelo zahteva i dobro serviranje. Zato uzimam presu i ukrašavam tanjir nudlama od zelenog sladoleda. Odlično, ispalo je prosto sjajno. Ali to nije sve. Da, koliko vrsta sladoleda. Moram iskoristiti sve. Kašikom uzimam kuglu i stavljam je ovdje. Bako, šta radite? Nisam pogrešila. To je kašika za sladoled, taman mi treba. Super! Napunila sam činiju i prelila sam sve čokoladom. Dustin će biti oduševljen. Ostalo je ukrasiti sve voćem i to je to. Divno. Šta se to dešava? Bako, ne brini. Samo hoću da izmrvim keks. Neitane, to nije igračka. Bolje uzmi mlijeko da keks omekša. To je dobra ideja. Sad ću da probam. Da, super. Ubacit ću štapić i... Eto. Da, moj sladoled je spreman, nevjerovatno. Ostalo samo da ga umočim u čokoladu. Umočit ću sladoled u bombone. I to je to. Ispalo je predobro. I sam bih to rado pojeo. Gledajte. Svaka čast. Prijatno, mali. Wow, koliko svega. Od čega da počnem? Neitane, tvoj sladoled je prelep. Baš mi se dopao. Hoću još. Okej, idemo dalje. Bako, svaka čast. I tvoj sladoled izgleda dobro. Njam, njam, njam. Ovo je prelepo. I višnjica je super. A šta imam ovdje? Kako je zanimljivo servirano. Dakle, sad ću da probam. Ovo kao da su slatke nudle od sladoleda. Da, ovo je prelepo. Odlučio sam. Šef je pobedio 100%. Čestitam. Da. Znala sam da sam najbolja. A sada hoću nešto od lubenice. Jel može? Dobro. Treba mi moj najoštriji nož. Da. I ja. Super. Podelila sam lubenicu na pola.
A sad ću od lubenice i ostalog voća napraviti brod. Da, dobro ste čuli. To će biti pravi brod. Gledajte. Ja sam majstor serviranja. Ovo izgleda baš cool, zar ne? Ali nešto fali. Šta je ovo? Jao, trudim se da budem pažljivija. Odlično. A sad ću ovom kašikom uzeti kuglicu i staviti je u očišćenu polovinu lubenice. O da, prava lepota. Pa kako da je otvorim, hajde! Neitane, uzmi ovaj rasečani deo. Ovako baš na vreme, hvala! Dakle, iseći ću lubenicu na jednake delove. U svaku krišku ću ubaciti štapić i umočiti je u nutelu. O da, to će biti baš ukusno. Ostalo samo uvaljati u slatkim mrvicama. Joj, Dastine, kako ti zavidim. I ja bih ovo rado pojela. To je to, gledajte. Svaka čast, dušo. Prijatno. Wow, koliko ste zanimljivih jela napravili. Wow, ovo je pravi brod. Sad ću da probam. Kako sočno i slatko. I baš osvežava. A šta je ovdje? Ovo treba jesti kašikom. To liči na sladoled od lubenice. Cool. Idemo dalje. Ovo je sladoled sa čokoladom. Jedva čekam da probam. Divna kombinacija. Teško izabrati, ali mislim da je... Da, baka je pobedila. Tako mi je drago. Hvala.